Dobar dan, predraže. Novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća, a protekla nedelja za nama, puno iznenađenja, puno uzbuđenja, iščekivanja, radosti i tuge. Kaži ti meni, šta je po tebi obeležilo prošlu nedelju? Pa prošlu nedelju je meni obeležilo to što sam išao ulicom, opet lični, veoma lični i subjektivni zapažanje, idem ulicom i vidim ove plakate na više mesta gde se obeležavaju kao izdajnici pojedinci iz opozicije sa jako ružnim slikama. Evo da kažem, na primjer Miloša Jovanovića, njegova slika, evo idem i to centrom grada i na onim ogradama velika njegova slika sa nekom francuskom kapom i otprilike Francus izdajnik i tako nešto. I onda bi želao da započnem ovaj razgovor sa jednom velikom temom, što bi rekli naši i šire, a za nas Srbe posebno velikom temom, a to je šta je to izdajnik i ko je izdajnik. I krenuo bi od mog ličnog mišljenja da, na primjer, da je to nama značajna tema, ne samo od juče, prekjuče, zbog Kosova i ovog ove situacije koje samo sad imamo, nego može se reći i kroz celu istoriju. Jer kako ja gledam, imamo primere da je u našoj nekoj istoriji ili bolje da kažem tradiciji, kako bi to nazvao, najveći izdajnik, jel tako, svih vremena, Vuk Branković, koji nas je izdao na Kosovu, a što je apsolutna laž, kako bi rekao, izmislio Tina. Čak suprotno, može se reći da od ovih vladara naših iz tih vremena, on je bio čak i najveći i najžešći u bitkama protiv Turaka, koji su ga zbog toga i ubili. A s druge strane imaš, na primjer, hvaljenje naveliko i dalje svuda Vuka Karadžića kao velikog srpskog prosvetitelja i velikog lika u srpskoj istoriji, a za koga ja smatram da mnogi podaci i evidencija govore da u stvari je bio apsolutno onako čist izdajnik po svim kriterijumima koji bi trebali da se naprave šta je i ko je izdajnik. I sada po meni je veliko pitanje da mi uzmemo, ja bih sad uzeo jedan primer, a to je vrlo zanimljiv, a ne tako bitan, da ispričam slušalcima što kraće ko ne zna. Znači, na Filozofskom fakultetu, znači prošle nedelje, sveža vest, je grupa mladih profesora odlučila da organizuje gostovanje kolega Šiptera iz Prištine, koji će da dođu ovdje kod nas da drže neka predavanja. Ruku na srce, mora se priznati, ja sam vidio imena predavanja, apsolutno su ne političke, onda su tako i odabrana, neke feminizam, ne znam ovo ono. Znači, ne može da se kaže da su ti predavanje nešto zadiru sada u ovu političku situaciju. I sada su se pojavili plakati napravljeni od SNS-a i njegove ekipe, gdje su slika ove trojice mladih profesora i piše krupno izdajnik, i sad njegova slika i veliki onaj amblem UČK, takozvane oslobodilačke vojske Kosova. Naravno, taj amblem te oslobodilačke vojske Kosova za sve nas smatramo za to, jel tako, za jednu terorističku, krvničku, zločinačku organizaciju, i ovi su taj amblem stavili pored ovih mladih profesora. I sad, ako mene pitaš, ja smatram prvo da to da oni dovedu ove Šiptere da drže ovdje predavanje, ja sam, a ne pitam se ništa, protiv izrazito toga, jer smatram da to dovođenje ovih profesora je po meni, u stvari, to dovođenje tih profesora, oni objašnjavaju da je to sada neki potez koji će da pomogne normalizaciju kao odnosa Srba i Albanaca. Ja ne mislim da je to tako, ja mislim da je to u stvari potez koji, da kažem, pravi propagandu priznanja države Kosova,
i to njihovo gostovanje je jedan, još jedan korak napred da mi pokažemo da njih priznajemo kao državu. To ja tako gledam. I sada ako oni to gledaju iskreno kao želju da naprave neku, neki normalni dijalog sa kolegama druge nacije, ajde u redu. Ali postoji sada tu, da kažem, postoje dve mogućnosti, ili su oni neki malo humanitarni ljudi, razumeš, po meni i naivni, pa hoće to kao da unaprede te odnose, a drugo je da su oni u stvari plaćeni od, vjerovatno, ajde da ne kažem ambasada, nego ambasade američke, da ovo urade, jel ovima to odgovara, jel to ide, tera vodu na tu vodenicu nezavisnog Kosova. I naravno tu su reakcije s jedne strane bile ovih iz kruga dvojke, da kažem, drugosrbijanaca, naravno na ovoj na strani ovih ljudi, a naravno s druge strane ove naše, da nazovi je tako, ekstremne desnice, ili ove Vučićevi, da je to izdaja. E sad pitanje da li je izdaja ili nije. Ja ne bi odgovorio na to pitanje, jer je to na kraju ovo što pričam treba nekako da vidimo šta je i kako je, ali vjerovatno i kod izdaje, pošto je izdaja neka, kako bi rekao, neko krivično delo. Onda ako ćemo tačno da li je neko izdajnik ili ne, da budemo pošteni, tu bi trebali da se uzmu sada svi mogući dokazi, izjave i tako dalje, pa da se ne stavi neki kriterijum šta je izdaja, pa onda da se vidi, da se osudi neko, postoji valjda u zakonu taj termin izdaje. E sada, da li su ovi, prvo, a uz to da kažem ono najvažnije, da smatram da je ovo pisanje plakata i ovo stavljanje UČK pored ovih mladih ljudi, šta god oni radili, da to jako, jako liči na 30. godine u Trećem Rajhu. Apsolutno identično. I isto to ovo što rade i za Jovanovića i za Milicu i za ne znam koga. E sad, s druge strane, mi smo imali u našoj Narodnoj skupštini jednu, kako bi rekao, grotesnu situaciju, da ti imaš raspravu u Kosovu koju mi hoćemo da zadržimo ili da vratimo kako god hoćeš, naša sveta zemlja, a na prvom gore spratu na balkonu su bila naša braća Srbi iz Srpske liste sa Kosova. E ti koji su na spratu gore, oni svi do jednog imaju kosovske lične karte, oni svi do jednog rade za institucije te države Kosovo, znači pare uzimaju i sarađuju sa njima. Znači sarađuju, oni su deo te vlade. I pazi, sada po svim kriterijumima, ako gledamo između njih i ovih mladih profesora, po meni oni su daleko, daleko veći izdajnici od ovih, jer su u direktnoj saradnji sa okupatorom. Apsolutno u direktnoj saradnji sa okupatorom. I sada, da ne idemo dalje, uvek se razmišljamo i u našoj istoriji o pitanju generala Nedića i da li je on izdajnik ili nije. A na kraju, pa bih voleo, znaš, da ti kažeš nešto o ovome, jer je sada ovdje, ko što si primetio, baš je neka sezona, što kažeš ti šta je bilo prošle nedelje, pa možda prošle nedelje da smo intenzivirali da se ovdje reč izdajnik, najvjerovatnije da je najčešća u ovim političkim prepucavanjima. Znači, ovi govore da je Vučić izdajnik i da su izdajnici svi ovi iz SNS-a, ovi iz SNS-a govore da su Milica i ovi njegovi izdajnici, pa su sad izdajnici i ovi profesori, i sad se pitaš da li su oni stvarno svi izdajnici do jednog ili nisu. Ali ovdje bi sad na kraju ovog što ja govorim o izdaji rekao nešto, ajde, znam da ćemo da se posvađamo, ali zato i razgovor je složen. Ja bih rekao nešto iz istorije. Kratko, što mogu, ali ne mogu mnogo kraće. Znači, jedan od najvećih i najpoznatijih u stvari kraljeva ili vladalaca jevrejskih je kralj Irod. I on je bio, znači, kralj Jevreja, kako bi rekao, njihov tamo vladar, negde oko nove ere, znači negde u Hristovom životu, malo pre i malo posle, baš nulte godine. I šta je za njega tu zanimljivo? Zanimljivo je, znači, da je u to vreme
Znači, ova Rimska imperija koja je tokom svog života imala i uspone i padove, da je tad i Rimska imperija bila na vrhu svoje moći, što bi rekli naši ljudi, jaka ko zemlja, i tad je praktično imala ceo Mediteran i tamo Britaniju i pola Evrope osim Nemačke. Znači, tad su bili na vrhuncu. I na vrhuncu svoje moći oni su osvojili tu Palestinu i svetu zemlju i kao svog čoveka stavili Iroda da vodi državu. Znači, on je bio potpuno, kako bi rekao, Quisling, koji je vodio to kraljevstvo. E sad, taj isti Irod je imao nevjerovatnu sreću, a i Jevreji na neki način, da se nađe na idealnom mestu koje povezuje ogromnu Rimsku imperiju sa ostatkom sveta, sa tamo Indijom, Persijom i tako dalje. I celokupan, kako bi rekao, trgovina između najveće države tada, jel tako, na svetu i ovih ostalih, je išla preko Izraela, sadašnjeg Izraela, jer su tu išli ti putevi i sva roba je tu dovlačena i odatle slata u Rim i druge delove carstva. I zato su se ovi enormno obogatili. I Irod je najveći graditelj u istoriji definitivno jevrejske države, a i u svjetskim razmerama ogromni, i on je tamo napravio najveću luku svjetsku tad, nevjerovatnih razmera. Napravio je drugi hram, znači obnavio je onaj Solomonov hram koji su posle Rimljani slušili u osveti, od koga je ostao onaj zid plača. Napravio je onu veliku masada, tvrđavu na vrh brda, znači bio im je najveći graditelj. Izvini, je li on veći graditelj od Vučića, nisam te razumio sam. Pa dobro, nije kako možda bude, ali pazi sad što se tamo dešava. Tamo je vrlo zanimljivo, ja sam se družio jako sa tim Jevrejima, živeo sam u delu Melbourne na Caulfieldu koja je jevrejska četvrt. Meni Bog ugodio tamo da živim, znam ih odlično. I sad što je zanimljivo, taj Irod, set kod Jevreja, smatra za najveći izdajnika jevrejskog naroda. On je kod njih obeležen za najvećeg izdajnika, svi ga mrze i smatraju ga kao kod nas u narodnoj pesmi Brankovića pa puta tri. A pazi, napravio im je sve što je mogao, izgradio je sve i on je sada, mora se priznati u to vreme da su Rimljani imali taj stil da ponižavaju ove, na neki način, ove koje su osvojili, tako da su oni, na primjer, zahtevali da onaj rimski, onaj grb sa onim orlovima bude na svim njihovim hramovima. To je znači poniženje. Ti dođeš u hram, ali rimski znak je tamo. Ali to je, ajde, to tako bilo. Dobro, Irod jeste malo poubio, malo dece, žene, familije, ali to je bilo uobičajeno u svoje vreme. Sad imamo, da izviniš, paralelu naš srpski slučaj, a to je carica Milica, je li tako? Sveta carica Milica, koju mi toliko poštujemo i volimo zato što je svetac, jel tako, i zato što je toliko učinila za našu zemlju Srbiju. Ta ista carica Milica je posle Kosovske bitke odmah napravila predaju koja je apsolutno najveća predaja, da ne može veća da bude, ko brzina svetlost. Ona je svog sina dala Bajazitu za vojsku da ubija i gine za njega, a svoju ćerku je dala oce ubici u harem. Znači, ti ne možeš da imaš veću izdaju i veće poniženje i niže da padneš, da svoja dva deteta daš okupatoru u potpunosti. Tako, i onda mi tu Milicu i dalje poštujemo, jel tako, sveta je, molimo se za nju, a ovi su onoga Iroda izbljuvali totalno kao izdajnika. Znači da ja mislim da mi Srbi izgleda imamo taj poremećeni kriterijum šta je izdaja i šta nije. I to je sada veoma aktuelno u ovim vremenima. Evo, to je, rekao sam ti, prošle nedelje je toliko bilo etiketiranja da je neko izdajnik, da je to neviđeno, kažem, čini mi se u novijoj istoriji. A kako sad stvari stoje, to će da se produži. To će da se produži, jer ovdje izgleda, kako bi ti rekao, ovdje sigurno neke izdaje ima,
i to ozbiljne izdaje, ali ko tu izdaje i kako to, da li je izdajnik ovaj, eto kažem ti, ne daj Bože, naš predsjednik ili izdajnik, evo, ovaj Miloš Jovanović koji ima francuski pasoš, znači njega obeležavaju kao izdajnika što ima francuski pasoš, znači pasoš druge države. Ima i na umu da ovdje bar sada milion Srba, ako ne više, ima neke kanadske ili koja, australijske ili američke ili njemačke pasoše i tako dalje. Da li su sad svi ti ljudi izdajnici? Pa mi smo imali za predsjednik, jel beš onaj Panić, jel bio premijer i predsjednik koji nije ni srpski znao da govori, a imao je američki pas. A mi imamo ovdje prestolonaslednika, tako ga zovu, bar je uvatio je tu titulu, onaj debil sa iz Belog dvora koji ima pasoš engleski. Znači, čudne se tu stvari dešavaju. Šta ti misliš, ima li ovdje kod nas izdajnika ili možda i nema? Ti si odlično primetio jednu stvar, a to je da mi zaista imamo jedan čudan pogled na izdaju ili ne, ali znaš šta je tu problem? Što se tiče Vuka Brankovića i uopšte tih istorijskih ključnosti, pitanje je kada počinje da se priča o tome da je on izdajnik. Znaš, kao što mi danas slavimo Kraljevića Marka, Marka Mljačevića, koji je zapravo bio turski vazal, kao velikog oslobodioca i zaštitnika Srba i tako dalje. Sad, to je sve relativno, kod nas je apsolutno sve relativno. Mi slavimo regenta Aleksandra kao nekog velikog lika, čovjeka koji nas je totalno nesrećio, znaš, ono, znači, uopšte, ovdje se ljudi su spremni da ginu za, ne znam, dobrog čika peru krvavih ruku, koji ih je potpuno nesrećio. Znači, kod nas je to, kako da kažem, vrlo, diskutabilno, tu se slažem s tobom, ko je izdajnik, šta je zapravo izdajnik. Sad nisam baš najbolje shvatio tvoju priču u smislu da li je ovo odbrana Miloša Jovanovića. Jednu se stvar zaboravio da ne pomeneš, mi u vladi, bre, imamo ljudi koji imaju strane pasoše. Znači, pa, tako da ja ne znam, čak naša premijerka ima, mislim da ima dva pasoša. Znači, to je... Izvini, samo ovdje te prekinem. U Australiji je jednom izbila frka, to je mene iznenadilo, pazi, ja nisam baš neki poznavalac politike, ali izbila je frka da je jedna poslanica koja je izabrana negdje, otkriveno je da ima dvojno državljanstvo, u stvari da ima državljanstvo engleske, pazi engleske. I sad kad gledaš od strane Engleska i Australija, tu uvek smatraš to je manje više ista zemlja, jer jeste. I ova Australija je potpuna kolonija, tu nema nikakve dileme. I opet, monarhija je tamo. Međutim, tu je bilo frka, ja se sjećam jedno dva dana u novinama, i onda je ova izgubila mesto ovoga u parlamentu zato što australijski ustav kaže da onaj koji je član parlamenta ne sme da ima drugo državljanstvo. Ja to nisam ni znao, da ti iskreno kažem. Tako da je ona morala da bi ostala u parlamentu, ona je u stvari mogla da ostane u parlamentu s tim da se odrekne engleskog državljanstva, ali nije htjela. I onda je ona, kako bih rekao, izgubila taj posao. Ali hoću da ti kažem da to pravilo, da član koji je u parlamentu, ili koji je ministar ili predsjednik ili ne znam ko, da ne sme da bude dvojni državljanin, nego da treba da bude državljanin samo te zemlje koja ga je na to mesto postavila, nije samo kod nas. Ako je u Australiji, ja verujem da postoji onda u dobrom delu tih, da kažem, država gdje to pravo vlada. Tako nije, što te prekrigu, ali znači, ima tu nečeg da nije logično da neko koji je na visokim funkcijama u isto vreme bude i državljanin neke druge zemlje. Da li, kod nas je obrnuto, kod nas je to normalno. Upravo sad navodimo te primere ljudi koji su na važnim državnim funkcijama i koji imaju dvojno državljanstvo. Mislim, znaš šta, ovdje... Pa, izvini, ali mi imamo ljude i na velikim ovdje funkcijama, na primjer na četvrtom spratu, jel tako, general štaba, koji i nemaju naše državljanstvo, nego samo američko, ako ćemo tačno. Dobro, ali znaš kako, mi smo okupirana zemlja. To je ono što je sad najgore u cijeloj priči, je to što mi nemamo taj osjećaj okupacije zato što se nama ovdje ne šteti, znaš, rasli smo sad već jako malo, ima živih svjedoka onog drugog rata, kad su se zaista šetali tu neki Nemci i neki okupatori,
mi smo ratni na partizanski funovi, onda znaš sad mislimo tu da okupacija je samo kad ti šetaju one švabe, kad imaš policaje štunde i tako dalje. Međutim, ovo u čemu mi zapravo živimo je okupacija klasična, mi smo okupirana zemlja, sad šta nas tu teši. I ta Nemačka koja je velika sila i tako dalje nije ništa bolja. Znači, dosta zemalja ovdje imamo u Evropi koji su okupirane, koji su najčešće pod uticajem u ovom slučaju Amerike. Tako da nekako, kako da kažem, najveći je problem upravo to što mi ne shvatamo da smo okupirani. To što si ti spomenuo, znači da tebi ga na štabu sede strani oficiri, da tebi u policijom vladaju neki strani ljudi i tako dalje, mi to ne, jednostavno ne vidimo i onda to ne prihvatamo. Isto kao što nam, znači, zna se ko nam određuje, ko će da bude, ono što mi stalno govorimo, problem je sistem, nije problem titular. Nije problem naš predsjednik, aktuelni Aleksandar Vučić, problem je sistem. Znači, sistem koji sve to održava i koji sve to, kako da kažem, stvara, zapravo sve te neprilike. Mi treba da se borimo protiv sistema, nama se stalno nameće personalno rešenje, bori se protiv Vučića, ne znam, Tadića, Miloševića, nebitno, Tita, u stvari poente u sistemu koji je napravio da nama izdaja postaje nešto sasvim normalno i da slavimo izdajnike, a da zapravo neke koji nisu bili izdajnici njih targetiramo ili ocenimo kao da jesu i onda ih posle peremo kroz, kako da kažem, danas medije u neko staro vremena narodne pesme ili to takozvano narodno sećanje i to je to, eto. Tako da slažem se potpuno. Mi je to malo čudni što se toga tiče odnose prema izdajnicima i prema zaista rodoljubima, to kod nas nije sasvim, kako da kažem, nije sasvim jasno. Nekad čak uzmemo neke ljude koji su vrlo štetni. Većini ljudi je Apis pozitivna ličnost, na primjer. Apis je potpuno jedan izdajnik par excellence, po svim kriterijima te čovjek izdajnik. A eto, ovdje se slavi među jednim delom stanovništva, se slavi kao veliki junak i ne znam, ono, čovjek je prvo zakletvo izgazio. Znači, u svakoj struci je to, u svakom poslu je to, znači, odricanje od te profesionalne časti, na slučaju oficijske časti. Tako da, kako da kažem, kod nas je to zaista vrlo, vrlo čudno. Mi smo slavili, evo, imamo sad situaciju, bila je sad godišnjica smrti Slobodana Miloševića i godišnjica smrti Zorana Đinđića. I sad ljudi koji su slavili ubistvo Đinđića kad se to desilo, danas su prvi koji su, ne znam, njegovi prijatelji, savjetnici iz onog vremena, kako to da, eto, znači pre 10 godina ili koliko taj čovjek je bio izdajnik, sad odjednom on postao heroj. Mislim, eto, to je primjer kako se u nekom kratkom vremenskom roku od izdajnika postaješ heroj, eto, za naše živote to možemo da gledamo. Tako će biti sve još nekim likovima koje mi danas etiketiramo kao neke drugosrbijance, verovatno će njih proglašavati za neke heroje. U tom duhu ti je verovatno i ta priča, vidi, filozofski fakultet, ono što je spomenuo sam na početku, to on je generalno leglo drugosrbijanštine, znači to uopšte nije sporno. Tako da, verovatno će u nekim, ko bude pisao istoriju, oni će možda, eto, umjesto, kako da kažem, nekog negativnog uticaja ili štetnog uticaja, kao i Srpska akademija nauka, kao i, ne znam, danas nedelovanje Srpske crkve, vratit će se jednom zvati neko mudroš ili tako nešto vidjeti. Čuo sam neko mišljenje, a sad mi to nešto pada na pamet, jer je ide vezano s ovom izdajom. Koliko znaš, Putin je, jel tako, kako bi to rekao, osuđen za ratne zločine, jel tako, ima poternica za njim od Haga, jel tako? Da. I sad je, i neko je povodom toga, dobro, sad da to mnogo ne diskutujemo, nije to za neku diskusiju, ali je zanimljiva situacija, da zamislimo situaciju da sada za mjesec dana dođe nama Putin u gosti i bude gost ovdje u Beogradu. I sada sam čuo jedan komentar od nekog tipa, a mislim to malo šala, malo komika, ali da vidiš i nije. On kaže, da li bi moglo da se desi, ajde ti meni reci, ajde onako izmišljamo priču, da ovdje Putin dođe, na primjer, za mjesec, dva dana u goste i kad je to u Beogradu, da onda dođe, kako se ovi zovu, garda Ohaja koje ovdje postoji kod nas i u ambasadi i velovatno okolo, i da ga uhapsi lepo, i da ga barda Ohaja javi onaj hil Vučiću, tu sam javimo, skloni ovo tvoje obezbeđenje da ne smeta, i dođe ta ekipa
i ovaj uhapsi ga. Je li to ovako neko izmislio kao ovaj totalno jednu ovaj naučnu fantastiku ili tu ima nečeg? Pa vidi, tu nema ničeg zato što Putin postoje sankcije, on ne može da izleti iz Rusije nigde. Znaš da je bila situacija Lavrov, kad išao neke pregovore, nisu mu dali, nisu odobrili da je njegov avion proleti. Znači ne može da ni da nam dođe. Ali ne može da dođe, a drugo, ja verujem da on nosi, znaš, onu teglu gde su ono kuće uranjali dole. Ne, ne, pa dobro, ja znam da on verovatno ima i svoje obezbeđenje ozbiljno kome ovi ne bi mogli, ali opet verujem da ovaj javi od ozgo da se ovaj grupa iz Ohaja pusti ne, da prođe. Ali vi, stari, ja samo zamišljam situaciju gde ovi, pazi, u kom to paralelnom univerzumu, razumeš, vojska Ohaja može da uhapsi ruskog predsjednika, znaš, pored svih onih alfi, ne znam, FSB-a, Wagner i svih ostalih koji ga čuvaju, zamisli one, jevi ga, likove koji rade, ne znam, kao domar i apotekar, ono, od 8 do 3, onda su postoga vojnici, znaš, kao oni će da idu, mislim, kakav je vojska Ohaja. Dobro, ja se slažem, malo sam to lupio, ali opet, znaš, kad malo razmisliš, kad bi ovi Amerikanci gledali gde im je najveća šansa da ga uhapse, znači ipak je tu Srbija ovako zemlja da imaju najveće šanse, je li tu... Ne, nemaju najveće šanse zato što vidi, ajde, nemoj se lažemo, pazi, to ti možeš u jednoj slugerenskoj zemlji kao što je naša da uhvatiš i izvuči svog predsjednika, ali pazi, Rusija je ipak, šta god ko misli o njoj, znaš, ona je ipak imperija, znaš, ona je velika zemlja i to se Rusiji ne može desiti. Mislim, objektivno ne može, znaš, nijedne varijante ne može desiti da će ti isporučiti predsjednika u Haag. Da, da, slažem se. E, i samo još, ajde sada kad smo već kod Putina i kod Rusije, da ja kratko ajde da podelim sa našim slušalcima, jer ja verujem da nije baš svako bio na ovom protestu poslednjem koji je bio, kad je to bilo već i predsjednika, tako? Jeste, ja sam tamo bio na tom protestu i samo da kažem neka moja zapažanja. Prvo je vrlo zanimljivo, ja te proteste pratim i kako bi rekao, da ovaj protest je jedan, da ga ne vređam, ali jedan od prosečnih koje smo imali. Znači može se reći nešto već viđeno i po broju ljudi, znači bio je jedan pristojan broj ljudi, ovo mogu da na primjer svrstam u srednje veću po broju demonstranata, bilo je mnogo manjih demonstracija, a boga mi one demonstracije koje su bile protiv pedera su ipak bile veće, ali bio je sasvim pristojan broj ljudi, čak ja sam mislio da će ih biti manje, moram da priznam. Ajde, ne bi tu licitirao, ali kažem, na primjer, onaj plato ispred hrama Svetog Save je bio prepun, i kad je masa ljudi krenula, na primjer, tamo do Slavije, kad smo došli do Slavije, ovi su još se skupljali tamo kod hrama Svetog Save. Sad možda proračunaš koliko je bilo, možda ajde, ovi naravno koji su za demonstracije kažu nekoliko desetina hiljada, ovi koji su protiv kažu nekoliko hiljada, ali u svakom slučaju mislim da su i organizatori zadovoljni sa tim brojem. To pričam malo u početku jer se uvek pravi tu diskusija koliko je bilo ljudi, što po meni i nije najvažnije. Ovog puta što sam ja kao pedantni kako bi rekao pratilac tih događaja primetio, prvo šta je bilo iznenađujuće, kako se izveštavalo o tome. Znači uvek kad je ovako nešto bilo, uvek do sada, znači ovi Vučićevi mediji ništa ne objave, ništa, pazi ovaj Alo, Kurir, Informer, ova Politika i RTS objave nešto malo, isto tako nešto malo objavi i ova u jednoj ili dve rečenici, ovaj Danas i ova Nova S. Ovog puta je bilo veliko iznenađenje meni da je sve bilo isto, znači ovi Vučićevi nisu ni pomenuli protest, ni pomenuli Alo i ovi. Ovi RTS je stavio četiri rečenice,
ali je vrlo zanimljivo da su sada ovi Nova S i Danas imali detaljan izveštaj sa slikama, koliko je bilo ljudi, čak šta je ko govorio, šta su pričali govornici i tako dalje. Tako da ako je neko željan baš nekih detalja, mi smo uvijek bili tu da izveštavamo, kako bi rekao, jer niko drugi to nije izvestio, pa smo na neki način ekskluziva. Međutim, ovog puta, na primjer, Nova S je detaljno i što je najzanimljivije, realno opisala i kako je krenulo i kako je bilo, i čak je govorila i o svim tim govorima koji su tamo bili. Prvi je bio profesor Kovic, a zadnja je bila Milica koja je govorila, i to je detaljno izvešteno, i moram da kažem prvi put, znači nijedne do sada da ih nazovemo opozicijone, a pitanje koliko su opozicijone, nijedne do sada te demonstracije, tako da kažem, nisu bile tako dobro obeležene u ovim drugosrbijanskim novinama kao ove. To sad je za diskusiju, ali je vrlo, vrlo zanimljivo. Druga stvar koja je jako zanimljiva, da se ovo, ja lako govorim o nekim detaljima koje možda ovi drugi, evo ovo niko nije, ovo što ja kažem, to nigde nisi mogao da pročitaš, a po meni je ekstremno zanimljivo, a to je da je, pošto sam ja bio ovde, ja živim pored hrama Svetog Save, ja sam došao ranije, promuljio se tu među demonstrantima, našao par prijatelja, eto i Tomu Crnogorca, još nekog, ispričali se, malo srbovali, i onda smo krenuli sa narodom. I onda je tu veoma zanimljivo da je organizacija ovog skupa bila, za razliku od ostalih skupova opozicije, izuzetno profesionalna. Prvo, to se nikad nije desilo, ti si imao, ja čak onako zaprepašćen došao da pitam jednog šta ti je to. Oni su imali jedno, ajde da te ne lažem koliko, ali na primjer stotinak ljudi najmanje je imalo one, prsluke, one prsluke, kao žute prsluke, ali su prsluzi bili plavi i na njima je nazad pisalo ne kapitulaciji. I oni su imali te prsluke nove, novcijate, jel tako, prvi put obučene, sijaju se, i onda kad ih vidiš stotinak sa tim prslucima, malo se presečeš. Prvo, da ti pravo kažem, ja sam do sada jedino tako uniformisane podržavaoce neke ideje video kad ovi iz SNS-a kupe neke potpise pod pijaci negdje, pa se u obuku, što je najzanimljivije, koji ovi u plavo, kao da su neka koni SS što su imali, jel tako, i to je Hugo Boss dizajnirao te uniforme. I ovdje, pazi, prvo zanimljivo da su bili svi u tim uniforma. Drugo, pazi, evidentno odlična organizacija, odlična profesionalna. Kamion je tu došao sa velikim razglasom, tačno je krenuo na vreme, onda su ovi ljudi tačno usmeravali ljude s onim megatofonima, ti levo, ti desno, i to je sasvim dobro išlo. Onda kad si došao na Binu, Bina je bila onako, izvini, možda se malo i ne razumem u to, ali po meni krajnje profesionalno ispred onog spomenika, da je u pozadini bio onaj ogroman video ekran gdje je bila srpska zastava, onda okolo ono osvetljenje na sve strane, tako da je ovo po meni bio do sada, samo sad govorim tehnički, ne po sadržaju, ali po tehnici organizovanja, ubedljivo, vidljivo, najprofesionalnije, kako bi rekao, organizovan miting opozicije. Izuzetno profesionalno, a što ranije, mora se priznati, nije bilo. Ja sam bio na primjer onom protestu kad smo išli za Ruse, pa kad smo išli od spomenika Nikolaju do ruske ambasade, i tu se vidi, znaš, da se malo gube, došli ovi, došla ova grupa, gdje ćemo sad, ajmo tamo, hoćemo pred ambasadu, pa idemo. Znači, tu se po meni nekako privećivala neka veća spontanost i onako čak simpatična po meni blaga neorganizovanost. Nije bilo ne znam koliko neorganizovanost, ali vidi se da to baš nije ona vrhunska. Ovdje je bilo to organizovana izuzetno. E sada, za tebe i mene koji pratimo te demonstracije odavno, a da ja citiram mog prijatelja Nikodima, koji je jednom u jednom intervju rekao da ovdje u Srbiji svaka demonstracija koja se organizuje preko 1000 ljudi
da je to organizovao SNS, to citiram ovaj Arhimandrida, je li tako, Nikodima. Da li je to tačno, ne mogu da kažem, ali eto, to je čovjek i on je imao dobro iskustvo da je pokušao sa dve, tri neke organizacije, demonstracija koje su mu neuspjele ili poluuspjele, ajde kako da tako kažem, pa iz tog iskustva, znači nije on to smislio bez veze, nego je čovjek to radio i vidio. I onda po meni, sada ja bi na kraju, pa da čujem tvoje mišljenje, evidentno je, pazi, da su ovi organizatori imali neke financije i to dobre, da ovo sve organizuje. Financije su stigle. E sada, da li su odgovori ponuđeni pod A, da li je to finansirao Vučić praktično i država, jer su mu ove demonstracije bile potrebne, pod B, da li je to finansirala, kako neko misle, ruska obaveštena služba, jer njima odgovara ove demonstracije, a ako ćemo tačno, tamo se i veličala Rusija, i pod C, možda su te stranke same iz fondova koje imaju, pošto su sad parlamentarne stranke, one imaju neke fondove, imaju neku lovu, možda su i oni sami skupili te pare, pa ovo ozbiljno organizovali. A inače, ja sam to pričao svom kumu koji nije bio na demonstracijama, pa ja sad isto ovako, ko što tebi pričam, pričam i kumu, nema tu nikakve razlike, baš me on odmah pitao, a da li je bilo protiv Vučića ovih uzvika ili kako bi ti rekao parola, kako da ne, narod je baš vikao onako ispred Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju. To je bilo Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju, to se ovako vikalo na veliko. Eto, to je moj ovako izveštaj kako je bilo na neki, kako bi ti rekao, drugačiji način nego što drugi obaveštavaju, ali ko što vidiš, izbegao sam da dajem neke zaključke, neke kritike ili neko što to, nego samo onako, kako bi ti rekao, kao svedok da ispričam šta sam video i šta sam doživeo, pa na osnovu toga nekovi naši slušalci, kako bi ti rekao, zaključe o čemu se tu radi, ali ne znam šta ti zaključuješ. Pa ja moram te pitam šta je po tebi odgovor od ta tri, A, B ili C? Pa nisam siguran, da ti iskreno kaži, nisam siguran, ali po meni je sve to moguće, ali nekako ja sam ranije mislio i ubeđen sam, ja sam i dalje ubeđen u to i slažem se sa Nikodinom da su prste u organizaciji dosadašnjih svih ovih manifestacija većih imao Vučić ili SNS i u to verujem i kod ovih likija. Ali pazi, ti imaš ljude, uzmemo moj primjer, ima i takvih dosta. Ja sam, na primjer, pročito i saznao da će te demonstracije da bude 17. protiv izdaje. Ja sam otišao zato što sam protiv izdaje, zato što ovi prave demonstracije. Znači, ja nemam nikakve veze ni sa Rusima, ni sa Vučićem, ni sa bilo kojim, nego sam otišao da svojim prisustvom pokažem da ima nas koji smatramo ovo za izdaju. I sad ne može niko mene lično da prozove, može da me prozove, ali nije tačno da sam ja sada neki koji ima instrukcije od Vučića da ode tamo. Ne, apsolutno. Znači, takvih ljudi kao ja ima. Ali što reče jedan, kad smo mi pričali, jedan brat, ovo što sam ti rekao da smo tamo diskutovali, srbovali na platovu, on je meni rekao, ja verujem, kaže, među ovim narodom da je svaki deseti kako bi ti rekao, organ neki MUP-ov ili Vučićev, a ovaj drugi je dodao, ja mislim svaki pet. E sada, ja sam siguran da među onom masom ljudi koje je bilo, ima oni špijuna koji su došli tu da gledaju šta da se rade, ili da provociraju, ili da izvrše svoju dužnost, ali opet imaš ljudi koji su čista srca, potpuno, ja sam vidio neku ženu stariju, onako i nosi, onako sama napisala jedan natpis Vučiću izdao si Kosovo, ide onako sama, ja ne verujem da je nju poslao ni SNS, ni STS, ni ne znam ko, jebi ga, niti ni Dveri, nego je tako došla žena s nama. I ja mislim da u tim demonstracijama ne treba nikako, dobro, to nisi ni ti radio ni ja, ne treba osuđivati taj narod da su oni sada Vučićevi ili ne znam ili Putinovi ili tako dalje. To je narod koji je onako možda i naivan ili ne znam kako. Druga stvar,
samo da nadodam na ovo sve, da se tamo na platovu, pazi, naveliko pričalo da je veliki broj autobusa zaustavljen koji je hteo da dođe da demonstracije iz unutrašnjosti i posle toga ja sam sad mislio da li je to priča, da li nije, uvek tako naravno pomisliš, međutim posle su bile u Novoj S su bile slike zaustavljenih na autobusa na prilasku u Beograd, slike kako su ih zaustavili i krenuli sa strane, znači izgleda da je to istina, znači mislim da je istina da je da su sprečavali ove ljude da dođu, a ako su sprečavali ove da dođu, onda ja smatram da onda malo je nelogično da ti organizuješ ovo, a sprečavaš ovo, ali možda i jeste, znaš, možda su se oni opredelili da je ova količina ljudi koja je došla dobra, a ako se to pretera da ne valja. I možda su shvatili da oni ne mogu baš da kontrolišu ove što dolaze tamo iz Čačka, Kragujevca ili Valjeva, ne znamo dakle, a ove ovde Beograđane i mogu, pa da su ove zato sprečene. Znači po meni, ako mene pitaš direktno, najiskrenije, nisam siguran šta se ovde dešava. Nešto sumnjam da ja jedino u te tri što sam ti rekao sumnjam, mislim da je najmanje verovatno da je to uradila ruska obaveštena služba i da su sad Rusi to finansirali iz mnogo razloga, što rekao si već, Rusija je ozbiljna država i velika imperija i oni ako hoće nešto da urade ne bi uradili na ovaj način, ima Putin mnogo bolje metode, ima i dobre čajeve, zdrave i tako dalje, tako da ne verujem da bi on išao na to sad da skuplja milicu i ostale pa da ih plaća pa da to radi, ja to mislim da je najmanje verovatno, jer sad je samo pitanje da li su ovi iz nekih, ajde što sam ja rekao, iz nekih fondova koji imaju, pa ti proceni, nije baš to ni neka lova, ta bina i taj kamion i ovi ako su ljudi dobrovoljci, možda je to neka cifra, ne vjerujem da je više od par hiljada evra, ali to treba naći, ali oni te pare bi trebalo da imaju. Znači, ja sam u nedoumici. Znaš šta, mene, budem iskren, generalno mene interesuje koji to organizuje, čak mi to nije, mislim da nije ni bitno. I neću da licitiram o tome, slažem se da nijedan veliki, ekstremno veliki miting ne može, to sam već pričali, to ne može da veze sa organizacije, neke ozbiljne organizacije koje znate da organizuje, to je suština cijela priča. E sad, da li je to ovo ili onaj, vidi, stvarno mi nije važno. Ono što je meni zanimljivo, nije se puno pričalo, naravno 17. mart, opet pričamo o simbolima, 17. mart, dan onog velikog pogroma na Kosovu i Metohiji, znači nekako mi je taj datum, nekako se to sećanje mi se malo mi nije bilo, promaklo mi je. Dakle, već govoriš o Putinu i Rusiji, znači, meni je zanimljivo da kada su krenuli ovo na Ukrajinu da protiv NATO-a, krenuli su sa dobrom idejom denacifikacije, znači, te ideje više nema nigde, to se nigde ne spominje. Znači, ono što sam ja negde primećivo od početka, znači, nigde se ne spominju hiljade pobijane dece od 2014. do danas, znači, u Donjskoj i Luganskoj, znači. Gde je nestala ideja denacifikacije i gde se proturila ideja bitna ko će da prodaje gas i ne znam ovo ili ono, ko će da iskoristi jedno bogatstvo Ukrajine. No dobro, to su njihovi problemi, nek se oni bave time, ali ovo isto je isto i ovo sada, naravno da je to bio miting protiv potpisivanja izdaje, naravno da je ovo izdajnička vlast, ali opet kažem, nama su 903. sve vlasti izdajničke, mi nemamo državu, nama su 18. ukinuli državu, imali smo samo za vreme nesretnog Miloševića jednu godinu, dve dana, 90. ja mislim, 6. 7. 8. tu smo samo imali par nekih naznaka svetlosti da smo bili samostalna država i da smo samostalno nečemu odlučivali, posle toga, pre i posle toga više ne smo imali, znači to je surova realnost, znači. Tako da, meni je žao što se nije spominjalo o tom pogromu, koji je zaista onako veliki i strašan. Meni je žao što se nekako, mi stalno zaboravimo te ljude koji žive tamo, znaš, mi sad ovo pričamo, uvek je to neka metafizika, znaš, Kosovo metafizika, srce Srbije, ono, sve to istina. Ali pa si tamo žive neki ljudi. Ne živi ih 40.000, ko što laž, živi tu negde, sad već sigurno oko 10.000. Znaš, to nije malo. S obzirom da ovih nema mnogo više. Da ovih nema 2 miliona, nego njih ima tu negdje do miliona.
Znači, to je jedna petina, ne ono što se priča u nekim, ja gledam neke statistike po internetu, da ne znam, tipa Srba ima 1,5%, a 95% Albanaca. Nije baš tako. Znaš, nekako mi, to je meni više zanimljivo. Znaš, gde su mi izgubili tu ličnu, kako da ti kažem, gde se gubi ta lična žrtva? A ako hoćeš ozbiljno da nekoga angažuješ, onda ti je najlakše da identifikuješ sa ličnom žrtvom. I ja mislim da se to namerno zaboravlja, da se stalno namerno prevazilazi. Znaš, ti nema Srbina ko ne zna za ovo nesretno dete, malu Milicu koja je ubijena onako zverski, onom bestijalnom divljanju naših zapadnih prijatelja. I to je strašno, to je strašan zločin. Znaš, zašto se ne spominju imena ljudi ubijenih na Kosovu i Metohiji? Zašto se to, kako bi ti rekao, malo ne potencira? I mislim da je to bi trebalo da bude tako. Znači da se gleda taj ne samo metafizički razmer značaj Kosova i Metohije za Srbe, nego i taj ljudsku tu tragediju, znaš. Mislim da je to, znaš, decu koja pod pratnjom idu u školu, decu koja ne mogu da izađu van, ne znam, ono, 500 metara ili kilometar odrastaju u nekim enklavama ograđene žicom, znaš. Svetinje ograđene žicom. Znaš, ulazak u manastir, prvo prolaziš, ne znam, jedan checkpoint, drugi checkpoint i tako dalje. To su stvari koje bi trebalo nas ljudski da pogađaju. Pa, ovo sad neke generalne te priče, opšte, razumeš, to je nešto što svako može da koristi. Eto, to je moja neka primetba, to ono što ja primećujem, da se o čemu se ne priča, i iskreno mi je jako žao zbog toga. S druge strane, drago mi je da se to konačno diže na jedan nivo, jer ne može drugačije, da se ne lažemo, sve te diletantske pokušaje, ja pajatanja, ja sam organizovao, ja sam ono, ma nema ništa toga, to zaboravim. Znači, to mora stoji jedna ozbiljna organizacija, ti si u pravu, to mora da izgleda kako treba da izgleda, prosto mi se živimo u vizualnoj civilizaciji, to stalno govore. Kako ćeš ti narodu koji gleda, ne znam, ove reality je 24/7, on mora da bude barem vizualno tako da izgleda, znači, kao što to izgleda to što gleda, da bi bilo prihvatljivo. Znaš, to je nešto što mislim da su oni shvatili, ali ono što je meni zanimljivo, znaš, ja čujem i tvoj komentar, vidim da se ovih dana pojavljuju neke priče, Ković, valjda predsjednik, Obradović premijer, a mala kreštalica, Milica, kako se zove, valjda ministar policije ili tako nešto. Znaš, meni to je još zanimljivije. Pa dobro, to je, znaš, to ti je, još tu fali Miki Maus da bude, na primjer, ministar privrede, mislim. Ajde, budemo realni, vidi, ko je mogo da pretpostavi 99. će Žinđić da ti bude premijer? Žinđić je ono, kad su ovi dolazili na vlast, daj Bože da ima 10%. Pa dobro, ja moram da ti kažem da sam ja jedan, ali ja sam živeo tad u Australiji, ja sam jedan koji je bio, ja sam bio tad predstavnik, ja sam bio predstavnik DSSA, Koštuničinog za Australiju. To je bivši predsjednik lično vlasti, imam taj dokument sa pečatom i njegovim potpisom, znači ja sam bio predstavnik DSSA za Australiju. Nego što ja mislim, jevi. Jeste, i pazi, pred te izbore, ja sam se čak angažovao gostovao tamo na nekim australijskim kanalima, da Kenjam, kao znaš, da Milošević treba da ode i tako dalje, i ja sam lično bio ubeđen da Milošević ne može da izgubi te izbore. Ubeđen sam bio, koliko sam bio pametan, ali vidiš, izgubi. Pa na kraju se spostilo da su pokrali, da zaista i nije izgubio te izbore. Pa dobro, sve jedno, ali hoće ti kažem da su te iznenađenja moguće, što ti kažeš, ono što nikad nismo verovali, nismo ni verovali da lezbejka Hrvatica može, ako lezbejka Hrvatica može da nam bude premijer, i ako smo to doživjeli, pa zašto da ne doživimo i Kovića kao predsjednika, ali povodom ove tvoje priče o teškom položaju našeg naroda, a kome se u stvari i ne priča, ja da kažem samo dve, da se nadovežem dve sitne stvari. Prvo, ja sam jednom imao na mom ovom portalu Inat Info, došao mi je tekst jedan od naše prijateljice Gordane, jedan emotivni tekst o situaciji na Kosovu, i onda, znaš, kad radiš kao taj internet, onda gledaš da nađeš neku sliku da to ilustruješ. I onda odem na onaj Google search da nađem neku sliku
i onda nađem jednu sliku ispred jedne kuće tamo koja je poluporušena, onako na Kosovu, jadna, žalosno, sirotinska, kako bi ti rekao, je postrojena onako jedna porodica sa jedno troje, četvoro sitne dece, sa dedom, sa babom, i ovaj, i onda samo kad vidiš tu sliku, pazi, jedna slika govori hiljadu reči, kad vidiš kako su ljudi obučeni, kako izgledaju, kako gledaju, pazi, koje su nam izrazi lica, kako, gdje su tamo, ti samo te slike možeš veoma jasno da shvatiš tragediju srpskog naroda. I što je najzanimljivije, ime, naziv te slike je bilo Enklava. I to je ono, znaš, kako bi ti rekao, stvarno, ovo o čemu si ti pričao, to o onome što je najvažnije, što je pre svega, to je patnja onog naroda. I baš sam i opet juče, ja imam tako priliku da odem negdje pa se ispričam s ovim ljudima, pa jedan kaže, zamisli taj tragičan položaj tog naroda koji je između Vučićevih kriminalaca i čitavskih krvoloka. Pazi, oni su tu sada u procepu između te dve grupe, tamo žive. Druga stvar, bi teo da napomenem jednu zanimljivost. Kad sam opet, ponavljam, bio na tom platovu i jedno pola sata pričao s ljudima, opet u vezi sa ovoga, s ovim što je najzanimljivije, ja nisam potegao tu priču, nego ovi drugi, a to je priča o tome, pošto se mi nalazimo, pazi, mi se svi skupljamo ispred hrama Svetog Save, svi su došli tu, ovaj, svi se mole da krenemo, nose čak i ikone, a podrške crkve nema, pazi. Znači, podrške crkve nema, a ispred hrama smo. I onda je jedan od ovih rekao da je sramotno u celoj stvari to što patrijarh srpski je odbio da primi Srbe sa Kosova da razgovara s njima. Odbio ih je da primi. To je bila vest. Na par mesta je bila ta vest. Oni su čak jednom tražili pa odbijeni, pa tražili drugi put da ga i primi, pa ih ovih dva puta odbije. A ja bi na to tebi rekao jednu stvar, pošto sam ja bio onako, kako bi rekao, anticrkveni element u Australiji, i onda sam ja jednog sveštenika, ali koji je malo pametniji, pa me zezna, što bi se reklo, ja u nekom privatnom razgovoru s njim kažem ja njemu, kako to sad ovaj patrijarh Pavle ovaj prima Arkana ovaj, da mu dođe, a Arkan je opšte poznati, jel tako, ubica, kriminalac ili ne znam šta. I onda mi ovaj jako lepo odgovorio. Ovaj, sad ako nije zgodno zbog rasizma, ali treba razumjeti, i on kaže njemu, slušaj, taj patrijarh naš, on je patrijarh za svakog pravoslavnog koji je ovdje u Srbiji, pa on je čak dodao i za onog crnog ciganina koji slavi slavu, i njemu je patrijarh i njega treba da primi, svakog koji je kršten pravoslavno i koji živi u zemlji, on je njegov patrijarh, on je njegov ovaj duhovni vođa, kako su to rekli jednom u Australiji, kad je dolazio neki tamo naš patrijarh, oni su ga predstavili, pazi, kad je nama patrijarh dolazio u goste, australijska štampa, ono malo tekstova predstavlja, znači duhovni vođa svih Srba dolazi u posjet. I ovaj sada taj portirije je, znači, duhovni vođa svih Srba, i svaki ovdje Srbin, da li je on kriminalac, da li je tajkun, da li je ovaj ko ti ja, neko koji lupeta na YouTube kanalima, on nam je neki tu duhovni vođa. I on, njemu je dužnost da primi tog čoveka, makar se s njim ne slagao uopšte, makar na potpuno različitim stranama bili u bilo čemu, ali mu je duhovni vođa, i on ove ljude, pazi, njegove, taj narod napaćeni, neće da primi na razgovor zato što mu to ne da onaj koji je iznad njega. Pa to je jedna bruka i sramota, i kažem ti, ta tema se razvila tamo u tom diskusiju, ja sam čak tu bio sa strane da se mnogo ne mešam, ali toliko je bilo neke žuči od ovih ljudi izneseno na taj slučaj, ovaj, da je bilo jako zanimljivo. Ja sam sad shvatio među tim ljudima da, nažalost, naš aktuelni patrijarh sa onim što je uradio u zadnjih godinu dana, da je stekao popriličnu nepopularnost u delu srpske populacije. Ja se nadam da će Bog da ugodi da se on promeni, da on shvati o čemu se radi i da krene nekim drugim putevima, ali kako sada postoji, eto, taj napaćeni srpski narod niti ima podršku, ako ćemo tačno, od svoje države,
niti ima podršku od svoje crkve i ostavljen je onako sam na onoj vetrometini, to je tragedija. Dobro, vidi, sad imamo mi još jedan datum. Ja ne bih da se uočim dalje u tu priču, to je sve već rečeno, već smo pričali, to apsolutno se slažem s tobom. Svako radi, nažalost, po svojoj savesti. Mi Srbi imamo te prosto već vekovima, odnosno nemamo, pa ne vekovima, ali ajde, neka bude u zadnjih 100 i koliko to već, 15 godina, 120 godina, nemamo prave ljude na pravo mjesto, u pravo vrijeme. I to je veliki problem. Mi stalno imamo pogrešne ljude koji gledaju tuđe interese i sve to na uštrb naših interesa. I nemamo ratne vođe, nemamo ljudi koji jednostavno umeju da brane narod i da gledaju budućnost ovog naroda. Ono malo što smo imali, ili smo pobili ona dva Abramovića, ili smo ga otirali kao što je to bilo sa kraljem Ivanom, koji je imao neku viziju kako to sve treba da izgleda i neku ideju, ali nažalost je to. I on je negdje shvatio, ja mislim, i razočaran se pokupio, krenuo i otišao, vidio da se budalama ne vredi se pegati. E sad nešto drugo što to nam ide sa dobre zlije koje dolazi, ja bih htio da to napomenem, da se ne zaboravi. Nama ide 24. mart, to je godišnjica, opet 24. godišnjica te bestijalne i monstruozne agresije naših prijatelja sa zapada, u kojoj je ova zemlja vraćena u srednji vek, malte ne, posle koje dolaze okupatori, dolazi sve ono što danas imamo, a to je znači poniženje maksimalno, rasprodaja zemlje, rasprodaja resursa, vlasnički odnosi, postajemo zapravo jedna kolonija multinacionalnih kompanija. Tako da ja bih volio da jednostavno vidim da Nikola Aleksić organizuje taj protest, prijavljenje. On je uvijek to nekako obeležavao. Ja bih volio da se više ljudi priključi tome, ja sam to pratio par godina, sad nisam u Beogradu pa neću moći da to lično ispratim, ali generalno eto, kad su mi to divljanje zaboravili i sve te žrtve, pojavi se ne znam 30 ljudi tamo, šta mi dalje da pričamo, znaš, koliko sve ti imaš upa. Mi još treba da tonemo, po mojoj slobodnoj proceni, ovo blato i ovaj gnoj, da bi se svestili. Još mi nismo udarili gnoj. Plašim se da će taj udarac biti mnogo bolan, a volio bi naravno da to izbjegnemo, ali objektivno od nas zavisi. Ako će mi tako da se ponašamo prema našim žrtvama i žrtvi koji smo mi sami podneli, svako na svoj način, pa onda šta mi je da očekujemo od drugih? Znači, mi stalno očekujemo da će neko nas da spasi. To je kao onom vicu, znaš, kad je se davio pop, kad moj Bog posle rekao, pa ja sam ti dao prilike, ali ti se sam nisi spasao nikako. Tako i to. Mi stalno očekujemo, spasit će nas Amerika, spasit će nas Kina, spasit će nas Rusija, ne znam, spasit će nas ovaj, spasit će nas onaj. Neće nas niko spasiti. Mi treba da se spasimo, to je suština cele priče. Mi smo ti koji treba da spasimo sebe same. Mi nemamo koga da se pouzdamo osim Boga, nekad nam se poklope neki interes sa nekim velikim silama, ali eto, kao što sam rekao malo pre, desi nam se da uvijek imamo pogrešne ljude na pravo mesto u pravo vreme. I to je neka naša zla sudbina, valjda smo se u nekom trenutku istorije kamenjem bacili na Boga, pa nam tako daje takve neke likove. Ali opet hoću da kažem, ide nam 24. ide nam ta tužna godišnjica, i voleo bi da ako možemo da ispratimo nekako, da obeležimo to, da se jednostavno nije samo, i to je borba za Kosovo i Metohiju, to je borba za nova radna mesta, i to je borba, znači, da prosto taj svet vidi, da pokažemo da nismo zaboravili, mi možemo nekom da oprostimo, hrišćanski oprašten, ali nismo zaboravili šta ste nam radili. Jednostavno, eto, to je neka moja poruka. Ne znam koliko će to se imati smjesta, moram da priznam da sam ja sad zaražen nekim zracima, pa sam upao patio, ali nekako gledajući mnogi stvari koje se događaju ovih dana u našem društvu, nisam ubeđen da, mislim da zaista smo mi sami u jako, jako lošem raspoloženju, jako, jako lošem shvatanju i da sve zavisi od nas, jer opet kažem, dosta sam, evo i sad sam na selu i tako, dosta sam među narodom, ne samo ovde, nego i
nekim drugim mestima i ja prosto ne vidim želju da se bilo šta promeni na bolje. Jer je svima negde dobro i svi su zadovoljni s onim što imaju, tako da verovatno to možda tako i treba. Eto, ne znam šta da kažem. Nažalost, Nenade, ja bih voleo da sam loš prognozer, ali mislim da će taj skup koji organizuje naš brat Aleksić Tanko da prođe, zato što je on čovjek koji to organizuje sam bez ičije pomoći i naročito bez podrške SNS-a, tako da mislim, nažalost, da će da bude skroman broj ljudi, ali ja ću da budem u tom skromnom broju ljudi i pozivam i druge ako mogu da dođu, jer i naročito jako dobro, a ja manje, ali opet dovoljno znam brata Aleksića i to je jedan od retkih ljudi za koje može ovdje da se stavi vatra ruka u vatru u ovim vremenima, tako ajde ako neko ima vremena taj dan nek dođe, ja da podržimo brata Aleksića u ovoj njegovoj akciji, ako možemo da nešto i mi tu doprinesemo. Opet kažem, ne da podržimo samo Nikola Aleksića, nije tu Nikola bitan, mislim, on je bitan kao neko to organizuje, ali nije on, opet kažem, da se setimo tog tužnog dana, ja se sećam, sve život pamti taj 24. i to što se događalo tog proleća, ja verujem i mnogi ljudi drugi koji su ostali bez svojih najbližih, znači koji su ranjeni, koji su umrli, okrenite se oko sebe, ljudi. A sve su to darovi milosrdnog anđela. Ovo što imamo epidemiju tumora, nije to, kako da kažem, što smo jeli slatkiše i koje kakve gluposti druge, ili zbog medina što nam pričaju. To su darovi milosrdnog anđela. Ne, ajde sada, ovdje čak milosrdni anđeo i nije najvažniji, ali ja bih te podsjetio da je davno, ja sam zaboravio koje godine, znam da je bilo negdje u leto, kada je bila ona akcija Hrvata čišćenje zapadne Slavonije i kada su kada se krv čistila sa ceste, što bi oni rekli, zato što su avioni ubijali ljude na traktorima, tada je bio miting da kažem neke protesta, jel tako, na Trgu Republike, gdje se skupilo između 200 i 300 ljudi, a u isto vrijeme je Bog ugodio da bude večiti derbi između Zvezde i Partizana, gdje je došlo 40.000 ljudi. To ti je tužna činjenica. S druge strane, ti kažeš, ne obeležavamo kako valja ovu godišnicu NATO bombardovanja. Imaj ti na umu sad kad se obeležava godišnica pobijenih u Oluji, to se obično radi u crkvi Svetog Marka i tu ne dođe više od 300-400 ljudi nikad, a bar više hiljada njih, evo su u Ledincima iz tih krajeva, ni oni ne dođu da zapale sveću za ove koji su pobijeni u toj akciji. I sada, evo što ti kažeš, imamo i potpuno isto to, samo malo drugčije od drugog neprijatelja, tu surovost i tu zločinačku akciju koji bi trebali, pazi, mi bi trebali Srbi za 50 ili za 100 ili za 200 godina ako nam se, ako budemo postojali, da ovo zločinačko bombardovanje pamtimo kao jedan od najcrnijih dana u našoj istoriji, šta nam se desilo, da nas je krvnički ceo svet bombardovao, to je nama sveže, jer je tek par decenija prošlo, ali ja sam ubeđen da bi to trebalo stotinama godina da se pamti, ali ako nastavimo ovako kao do sada, zaboravit ćemo to vrlo brzo. Pa evo da ja bih završio otprilike kako smo započeli izdajnicima i herojima ili onima koji nisu izdajnici. Pa eto, to je vreme, znači, kada se jasno moglo vidjeti ko je izdajnik, a ko nije, jer za mene izdajnik svakako u tom trenutku na ovaj ili onaj način nije branio svoju zemlju, koliko je mogao, dao neki doprinos koliko je mogao. I svako ko je prizivao na bombardovanje, svako ko je na taj način tražio rušenje ovog sistema, onog sistema, odnosno one vlasti Slobodana Miloševića. I danas živimo u vremenima kada su ondašnji izdajnici zapravo današnji vlastodržci.
To je paradoks ovog sistema u kojem mi živimo. Plašim se da će za par godina, par stotina godina, kako ti kažeš, taj datum se obražavati kao neka vrsta donošenja slobode na krilima, na čeličnim krilima milosrdnog anđela, naših prijatelja sa zapada koji su nam samo želi dobro i zato su valjda uradili da imamo najveći procenat dečije leukemije u svetu, zato su uradili da imamo toliko epidemiju, znači tumora, i posle toga i stepen neplodnosti među stanovništvom i tako dalje, da danas uvozimo genetski materijal sa ne znam kojih delova Evrope i sveta i tako dalje i tako dalje. Eto, to su sve posljedice, još mnogo da ne spominjemo 99. godine, plašim se da će u istoriji to biti zabeleženo kao jedna pozitivna, kakvi smo mi i kako mi se odnosimo prema tome, da će to ipak biti na kraju obeleženo, eto, su oni nama želeli dobro, a mi smo neko divlje pleme koje je trebalo, kao i oni Indijance. Jer mislim, zašto to još mislim? Zato što ako ti sada gledaš, recimo, šta se događa u privredi, evo, na primjer, ili šta se događa uopšte u zemlji, ti vidiš da oni nama bukvalno daju klikere. Znaš, bukvalno daju ta šarene neke igračke ogledalce, neke gluposti, a uzimaju od nas zlato, uzimaju od nas rude, minerale i ostalo. Pazi, zemlja koja želi da za ne znam koliko par posto rudne rente da nešto što vredi stotine ili stotine miliona ili milijarde dolara i evra. Znaš, šta smo onda drugo nego neki divljaci koje možda kupiš za svakog klikera ili nekih ogledalaca ili nekih džinđuva. I šta smo ako smo se mi negde, pogledaj modu klinci koji preferiraju. Znaš, šta smo ako sada gledaš oko, ne znam, ova deca se oblaču te neke šljaštiće, majice, kako se već to zove, bodije, sve ostalo. Kada gledaš da jednu česticu i jednu, kako da kažem, jedno patrijarhalno društvo, ne mogu reći konzervativno, ali jedno zdravo, normalno društvo, sveli smo na to, ne znam, da na devojčice idu onim maksimalnim minićima, golog stomaka, piercingi, farbani, titovirani i tako dalje, mislim, stvarno su nas sveli na nivo divljaka. I onda će zaista potpuno, po meni, legalno biti da su oni te divljake, da to divlje pleme na Balkanu koje ovde postoji više desetina hiljada godina, koji ima najstariji kalendar na svetu, eto, napravili su nas na divljake i oni su došli da nas oslobode, da nam donesu prosvetiteljstvo, donesu demokratiju, donesu porno industriju, donesu prljave tehnologije, sve ono što je dar civilizacije. Jednog dana, plašim se, ako ovako nastavimo, završit ćemo kao tvoje aboriđini, ima da nas nema. Dobro, nemoj ba aboriđine da mi diraš, ali da ja završim, da se mogu moj duži razgovor, samo da se opet nabeležem na ovo. E sad, povodom ovog tvoj priče kako nam izgleda omladina, sad ja nešto da nadodam iz Australije. Znači, da ponovim, živeo sam, sticajem okolnosti u centru jevrejske opštine, deo grada se zove Kopil, tamo sam živao. I moja deca su išla u školu jevrejsku. Nije to jevrejska škola, ali je to škola u kojoj su, na primjer, 80% bilo Jevreji, a 20%, jedna petina su bili ovi koji nisu, da su bila i moja deca. Ja sam sada išao u tu školu, vodio decu, moja se deca družila sa ovim Jevrejčićima, ja se družio sa tim roditeljima i tako dalje. I zašto sam ja zahvalan tim Jevrejima i toj školi? Zato što su moja deca išla u srednju školu i osnovnu, znači sa Jevrejima, gde ni jedan od učenika tamo jevrejskih nije nosio minđuše, ni jedan nije farbao kosu, ni jedan se nije tetovirao, što je jako uobičajeno u ovim drugim australijskim srednjim školama koje izgledaju kove, škole iz američkih filmova, da se duva marihuana, gde se nonšalantno ponaša i tako dalje, tetovaža i tako dalje, ali kod Jevreja ne. Ne, njihova deca ne smaju to da rade, to im roditelji ne dozvoljavaju i oni su tu krajnje konzervativni, krajnje konzervativni. I onda, šte znam, iz toga valjda čovjek nešto može da zaključi, a možda i ne može.